bili su, ima scena sa Tupakom, sa Eminemom, sa svima njima. A moguće to, ja govorim ovo za njihov početak, Dr. Dre je početak njegov. Ja sam oduševljena na Tupaku. Ali je urađeno, znači ne dokumentarni film, nego baš film, znači znaš kakav film, baš mi se sviđa. Ja ti kažem, oduševljena sam i sa Tupakom. A jesi gledala film Tupaka? Ne, ni to nisam gledala. A jesi gledala Notorious o Big U? Ne, ništa nisam gledala. To je dobar film. Ništa nisam gledala, zato što sam ja malo više bila na domaći rap i to mi nekako bilo ono... Joj, nego Sale jako voli Tupaka, Sale True. I onda uvek, ono, ne znam, nije ono, postavlja njegove pesme jako često. I onda gledam njegove prepiske i slušam njega kako priča o Tupaku, na primjer, nekom od intervjua i onaš onako saznamo. Znaš koja je njegova bila najbolja drugarica? Tako, inače nisam, da? Znaš koja je bila njegova najbolja drugarica? Koja? Žena od Vila Smita. Tražim ja...